Došao je kod Buhari kod Muslima u Sahihu od Ajše radijallahu ta'ala anha. Kaže, ljudi su pitali Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem o vračarima, pa je rekao, kaže, nije to ništa. Ništa oni nisu. Pa su kazali, Allahov poslanića kaže, oni nam ponekad nešto ispričaju i to se obistini. Baš tako bude. Znači, od vremena poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pa nadalje, je li tako? To je... Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, oni te riječi istine upamte od džina, koji, kaže, to donese na uho svome jaranu, svome ovaj, prijatelju, tom od ljudi, je li tako, koji ga šalje. Kaže, pa uz to istinu dodaju još stotinu neistine. Jer šejtan mu neće to kazati, ako, osim pod uslovom, da on uz tu istinu dodaje šta? Stotinu neistina. Jer šejtan ima je cilj da prave kavgu među ljudima. Ti njemu kaže jedno i na osnovu toga to ti je adut, na osnovu koga ćeš ti dobiti, steći njegovo povjerenje, a onda mu vamo prodaješ batil pod istinu i on samo klima glavom, jel tako, i radi onako kako mu se kaže. Ti trebaš sad, da bi on tebe ponovo volio i da je ponovo ludio za tobom, kao što je nekad bilo, ti trebaš uraditi to. I onda je spomenuo tako nekoliko onih kufrijata koje treba da učini, koje treba da izvrši i da šejtani budu zadovoljni. U protivnom nema drugi put informacije. Pa je taj ustupak i ta informacija koja dobije jako skupa. Samo je jeftina kod onih koji ne pridaju svojoj vjeri nikakvu pažnju. A u protivnom to je jako skupa informacija. Nema skuplje informacije.